Evo ona prva rada da se ne pomirila. Pa ne bi. Ja. Sve ako je normalna, ne bi. Ja gledam pre neko... To je vaše mišljenje, mislite šta god hoćete. Baš sam ovdje došla da biste vi razmišljali o tome. I ti si lagala da ne bi bila sa njima, a znala si mene godinama i znaš da je to bivši moj momak. Ne. To je isto kao... Ne bi, mi smo se družili, mi smo drugovi. Videla sam ja u izolaciji, druženje i spominjanje mene. Molim, ja sam sve najbolje za tebe govorila. Ne, nisam sve najbolje, nisam sve ja Biljana, imitirala mene, ne govorila svašta o meni. Ne me da jebaš nikad u životu. Yes. Ja za tebe svašta govorila, ti nisi normalna. Kad izađeš pogledi klipove. Ti nisi normalna, ti kad izađeš njega prvo pitaj. Pitajte ga prvo da li sam za tebe i što loša rekla. Rekao je neku noža nisam, sinoć je nešto. Ja sam lično čula svoje mušine. Ja ti kažem da nisam. Gledala sam klipu. Milena, ti moje mišljenje o sebi, znaš to mišljenje sa svima rekao. Zara duže, boranko realiti umovojte se s mojim bivšim momcima, možete ja, se sadišnjim. Ja, ako ti misliš da je meni to cilj, da sam to cijela, verovatno bi nastavila. A ne bi svaki put izričita bila. I to ne znam što tebi nije jasno. Pa zaljubila si se? Ne. Pa dobro. Ja ga nisam gledala tim očima. Dobro, što se mene tiče, vi možete da budete zajedno. Pa ja ti sad kažem da ga ja nisam tim očima gledala da meni to cirkulira. Oni, ja nikada nećemo biti zajedno, što se mene tiče, slobodno. I to svi znaju. Moje patke slobodno pokupljajte. Miksi, ja sad tebi kažem nešto. I rekla sam ti. Da popolavljam liču kao papagaj. Ja se njemu ne obraćam, svaki put iskorištavam s obratima kada me ujede da se sveča sa mnom. Prema tome, to je sinoć počeo, to je danas počeo, to je prezuče počeo. To mene ne zanim. Što se mene tiče... A ja ti sad kažem da sve nastine, nastoji, ali o tom potom bolim. Živim bil pa vidjeli. Irma,